I pozdrav drugari Straban ovde, dobrodošli u novu epizodu Project Ronaldinha, u novu sezonu i u Championship. Ljudi, došli smo do samog praga Premier Lige, da li ćemo uspeti nešto više da uradimo, vidjet ćemo. Duga sezona je pred nama, novih 46 kola ako se ne varam što se tiče Lige i bit će dosta uzbudljivih mečeva, to sam siguran, tako da čeka nas sada malo teži challenge, znači bit će dosta izazovnije, vjerovatno teže, ali neki cilj mi je da pokušamo da se dovučemo do Premier Lige putem play-offa ili direktno već u ovoj prvoj sezoni. Biće zaista jako teško, ali vidjet ćemo kako će to sve da ide. Što se tiče naše sezone, imamo neke nove objektive od uprave, nova očekivanja i tako dalje. Što se tiče, opet nam je finansijski na high, što mi nekako ne odgovara, ali sada je u pitanju recimo da završimo sa 10 miliona u budžetu, da nam ostane viška. Vidjet ćemo da li ćemo to uspeti, to odmah znači da na zimu nikoga ne dovedemo i sada eventualno da uštekamo neki dodatni novac. Tako da neću se previše obazirati, bitan nam je rezultat kako ćemo završiti u domaćem prvenstvu, recimo je cilj sredina tabele, a u FA Cupu ponovo runda od 32 ekipe. Onda za klince imamo ovdje isto manje više nebitno, treba na primjer da dovedemo u sredini terena jednog igrača iz akademije, to ćemo probati, a gore imamo neke malo teže, tako da neću ni da se opterećujem sa tim. Onda imamo ovdje brand exposure da povećamo kroz tri sezone, da se prodaju karte i tako dalje, da se poveće posjećenost. To možemo jedino uraditi ako budemo doveli neko baš ono boom pojačanje, a vidjet ćemo da li ćemo uspjeti. Imamo još dve sezone preostale, mi nismo ni 1% čak to uradili jer nismo maltene nikoga ni dovodili, uglavnom su bili neki slobodni igrači, jeftini igrači. Znači da bi ovo počelo da napreduje, treba nam neko 5-6 miliona pojačanje i tako dalje. I onda objektiv, ovdje imamo overview, manje više sve što smo rekli, Continental nemamo ništa. U prijateljskom smo kupu, sad nisam siguran kolika je nagrada, ali mislim da je između 3 i 4 miliona, vidjet ćemo kasnije. U grupi nam je Mallorca, Elche i Alanya Sport. U grupi B imamo Sevilla B ili Sevilla Atletico, Charleroi, to je valjda ova belgijska ekipa, Tenerife i Anži Mahačkala. Ne bi trebalo bude nekih većih problema, mada vidjet ćemo, samo nisam siguran koliko je nagrada, pošto sam kad sam završio prethodnu epizodu namestio ovdje neke stvari, prihvatio kup i tako dalje, znači vidjet ćemo kada budemo sada malo napredovali. I evo da bacimo pogledi na tabelu, ljudi, kakve ekipe ćemo ovdje imati, da li neko ima iz Premier Lige jači da je ispao, uglavnom sve su dobre ekipe, tu je Fulham, tu je Blackburn, Birmingham City, to su sve dobre ekipe, Cardiff, Charlton, Ipswich, Hull City je tu, Huddersfield, MK Dons, ima veoma dobrih ekipa, Wolves, Sheffield, Reading, KPR i tako dalje, Nottingham Forest, Norwich, bit će zaista veoma uzbudljivo. Isti je princip kao prethodne sezone, prva dva direktno, treće do šestog mesta idu u playoff. I zato ćemo mi malo ovdje da promenimo još neke stvarčice, ljudi, vi koji niste gledali tu epizodu, ne znam koja je karijera bila u pitanju, mislim da je bila Milan karijera kad smo pojačali malo slajdere, da malo otežamo situaciju, došli smo opet do toga da smo se poprilično, to jest da sam se navikao poprilično i vidjeli ste da smo bez poraza osvojili, jeste to Liga 1, ali ćemo eto malo ovdje nešto korigovati, naše nećemo dirati, ok, kako jeste, ali eto malo ćemo za komp nešto više tu uraditi, povećat ćemo im za jedan, na primjer, brzinu i ubrzanje, pa će biti malo teže da prolazimo lako, shoot error ćemo im smanjiti na 48, tako da će sada kad god šutnu biti možda malo opasniji šutevi i tako dalje. Povrede ćemo nama možda da povećamo, pošto ništa se ne dešava što se tiče, ono, bude neka povredica, ali nije to ništa strašno. Na 52 ćemo staviti i frequency i severity. Frequency je koliko često kada pokose nekog igrača će da se izvrne, povredi,
a ovo se veriti, ako sam dobro razumeo, je koliko će da bude teška povreda ono po kraju, na kraju utakmice kad izađete i kad saznate povreda kolika je, znači to povećava šansu da bude recimo umjesto dve nedelje da bude dva mjeseca i tako dalje. Znači stavit ćemo na 52 čisto da ne bude nešto brutalno. Golmani su nam oba i nama i njima na 35, tako da ću ja malo njima povećati ovdje golmane na 40. I šta možemo još ovdje, stavit ćemo, ovo nam je sve isto i nama i njima, znači stavit ćemo da se bolje kreću malo u odbrani, svima ćemo po jedan još dva tu podesiti čisto malo da osjetimo drugačije da bude, vidjet ćemo ovdje 67 ćemo recimo staviti i to je to, znači nema tu ništa puno, vidjet ćemo kako će biti, ako nešto bude bez veze onda lako ćemo mi to opet podesiti, nama ostaje sve ovako kako je i bilo. I evo nam budžeta ljudi, ja sam tu nešto malo korigovao, imamo oko 5.060.000, to bi bilo nekih dva solidna igrača ili da dovedemo neko malo jače, recimo 6.530.000, ali vidjet ćemo ljudi, skaute sam poslao, da li će oni nešto iskopati, to je veliko pitanje i tu sam rešio da nešto uradimo još, poslao sam ih u Englesku, Portugal i Holandiju, nismo tako nikad ja mislim radili, čisto da vidimo i naravno instrukcije sam stavio sve da traže zadnjeg, tačnije štopera u odbrani. Prva instrukcija je između 16 i 27 godina, bilo šta da im ističe ugovor, čisto da vidimo da li će nešto da izbrči. I ovdje smo stavili da bude promising, znači mlad igrač, da ima veliki veliki potencijal i ne ističe ugovor, tako da tu možda bude malo kvalitetnijih igrača, tačnije skupljih. A ovdje sam stavio first team quality između 16 i 26 godina, znači po procjeni za naš tim recimo 71-2 ratovan igrač, ali da im ističe ugovor, tako da vidjet ćemo šta će ova tri skauta da pronađu. Zato ćemo mi da angažujemo još jednog skauta i pući ćemo tu 1 milion, pošto je ovaj poprilično dobar, 4 zvezdice experience, 3 zvezdice judgment, Mads Lund Danac, on će nam doći, pošto sam stavio dosta igrača na short listu, a skauti su nam zauzeti i neće doći izveštaj, manje više svi su igrači slobodni, zanima me kakvi su, ima tu nekih zanimljivih igrača što sam stavio, tako da ko zna, ja ću sada njih sve staviti da ih ovaj scout novi scoutira i trebalo bi za 2-3 nedelje da dobijemo rezultate. I iz akademije ćemo poslati da nam nađe u sredini terena nekog igrača, recimo u Španiji, tamo su uvek kao dobri ti veznjaci, 3 mjeseca i reći ćemo technically gift, obično tu će biti igrači u sredini terena ili playmaker, ajde stavit ćemo playmaker i vidjet ćemo da li će nešto zanimljivo izaći. I ljudi, ovo je ekipa koja napušta ekipu ili će otići na pozajmicu, Kajsedo, to se znalo, ide na transfer listu, možda možemo uzeti 2,5-3 miliona, vidjet ćemo, i on je nas stavio, za njega možda možemo 700.000 izvući, a ostali Baker, Koci, Hernandez, Tičosen, Jakubijak, Musonda, Owen Evans, Kinđo i Farel idu na pozajmicu jednu godinu. Stavio sam i Jakubijaka čisto da vidim kakav je kašket, lako ću ja vratiti Jakubijaka ako nešto bude problematično, ali daću šansu kašketu pošto se fino razvio, malo je brži od Jakubijaka, isti im je work rate, isto imaju 3 zvezdice weak foot, 2 zvezdice skill move ili obrnuto, nisam siguran, tako da to će biti to. Golmana dva mlada nisam stavljao, idu odmah na trening, trenirat ćemo ih, znači da im poraste cena, to su Ward i Ziegler, će biti kao projekat, to smo rekli na kraju prošle epizode. A na trening sam stavio ljudi, ovdje se vidi Warda samo, jedan ja mislim drill, Kivomiju hoću da doguram do 70+, i Ronaldinho je ostalo, ja mislim, nisam siguran šta smo mu stavili, ali mislim da sam ostavio da trenira staminu, ali vidjet ćemo ljudi šta smo tu stavili, on je već napredovao za jednu ocenu u overallu, nismo još ni počeli ako se ne varam, tako da ekipa nam ovako izgleda, imamo dva napadača, Watkins, Nakagawa, iza Dozel, Dinho levo, Bergen desno ili Kivomija, Ayer iza njih, Angulo, Guganiga, Darabio, Patterson i Blackman, manje više prvih 11 sasvim solidno. Gabe je ostao tu da se rotira, znači njega sam ostao da bude na klupi, dobro ga je imati. Kajsedo će da ode, tako da njega ćemo ovdje ubaciti, a stavit ćemo Kašketa.
Znači imamo samo Basoguga i Kašketa u rezervi, da li će nam oni pomoći, pitanje. Ima tamo slobodnih igrača koje sam stavio na short listu, ima nekih napadača, tako da možda tu bude neko kvalitetan. Onijen će također otići i njega ćemo spustiti, samo da vidimo ko će nam ostati, pa većinom ovih igrača će da ode, tako da moramo nekoga možda i tu dovesti u zamenu, a možda i Farela ipak ne pošaljemo na pozajmicu, jer kad sad pogledam, nećemo imati niko da nam ostane tu, da nam bude u nekoj rezervi ljudi, tako da vidjet ćemo šta ćemo raditi. E da, Stewarta nisam stavio na transfer listu, čisto ako iskopamo nekog kvalitetnog igrača da pokušam direktnu zamenu, a ako bude na transfer listi cena će mu biti manja, tako da ga neću ga stavljati na transfer listu, jer ako budemo zamenili, zamenit ćemo, ako ne nađemo nikoga, Stewart će ostati, tako da nismo u nekoj žurbi da ga prodamo, jer nećemo dobiti ništa ako ga prodamo, a ne dovedemo nikakvu adekvatnu zamenu, imamo tu Kamaru samo i manje više to je to. I još jedna stvar, poslaću konačnu ponudu za, tačnije ugovor za Blackmana, ako odbije sada stavit ćemo ga na pozajmicu i bit će nam van stroja celu godinu, ili stavit ćemo možda i čak i na short listu, tako da možda polu sezonu samo propustimo sa njim, daću mu 10.000, pa ako prihvati 15.000, da vidimo da li će, mislim da to ništa neće ni značiti, krucijalan 20%, sve ćemo staviti maksimalno i da vidimo. I evo ljudi, idemo na prvi meč protiv Elčea, vodimo se kao domaćini, tako da ne bi trebalo da bude nekih problema, novac nam je bitan jako sada, tako da ćemo morati da odigramo sa jakom postavom ceo ovaj turnir. Ronaldinho je postigao gol u 19. minutu, hajde da skipujemo, 2-0, 2 gola Dinja. I evo već prve povrede, srećom svega 2 dana će biti odsutan Basoguga. Da ljudi, nemam ništa od ugovora za Blackmana, tako da će on sada da ide na short listu, na short loan. Dobijamo ponudu za Warda, rekli smo, on nam je sada na velikom, velikom projektu, možemo i sada da uzmemo 3,5 miliona, 4 možda za njega, ali nećemo to raditi, idemo na react all offers i prodat ćemo ga, možda čak ako Blackman ode na pozajmicu, možda ćemo i njemu dati šansu da brani, iako jeste niži malo i tako to, možda će nam raditi posao. Idemo na drugi meč protiv Alanija Spora, ovoga puta vodimo se kao gosti, tako da ovdje možemo i da izgubimo i da kiksnemo, nadam se da se to neće dogoditi, hajde da skipujemo i izgubili smo ljudi sa 2-1, srećom nema povreda, jedini gol postigao je Dozel, tako da sljedeći meč moramo dobiti. I posljednji meč ljudi, to je protiv Majorke, ovdje ko pobedi manje više ide dalje, Majorka je na 4 boda, mi smo na 3, evo ga Dinjo ljudi u 22. minutu, Dinjo u ovom kupu kida po svemu sudeći, hajde da skipujemo i 2-0, Watkins i Ronaldinho po gol. Dobili smo 1.250.000, što znači da je oko 5 miliona možda ukupno ceo turnir, ovo će nam dosta značiti i ovo je, dobijamo ponudu za Blackmana iz Middlesbrougha, već samo što, samo da vidim, ja sam ga izgleda stavio na one year, samo sekund ljudi, moram ovo da odbijem zato što ga izgleda nisam stavio na short loan nego na celu godinu. Nek ide na jednu godinu, nek nam se vrati ako budemo za Premier ligu se kvalifikovali. Ma ne, ipak ćemo na react da vidim da li sam lepo ja to stavio. Da ljudi, stavio sam bio na one year loan, stavit ćemo ovdje na short loan. A da ljudi, skinuo sam Ronaldinho, stavio sam drugi drill da trenira malo slobodnjake, ali čisto zbog long shoota, znači da ima dobar šut iz daljine, to mu je oko 50 sada rejta, znači da ga povećamo bar do 60, 60 plus da bude i bit će sve ok. Naravno Kivomi, dribbling, malo stamina, agilnost i tako dalje, i u napadu malo bolji finishing, da se kreće bolje u napadu, šut i tako dalje, i naravno Wardu 2 drila, tako da vidimo sada šta imamo, šta će da bude ljudi, 2A ocene i vidimo Ronaldinho je već 50 sada long shoot, što je odlično. I evo ljudi, ponuda i to za golmane, verovatno dobijamo ponudu za Blackmana pozajmicu, a vidimo iz Readinga za Ciglera ovoga puta su ponudili, idemo na react all offers, naravno
I da vidimo ovdje sada iz Bristol City-a short loan do zime će biti i u međuvremenu ćemo mu ponuditi ugovor. I evo ljudi, polufinale protiv Sevilla Atletico, vodimo se srećom kao domaćini, tako da imamo neku šansu da se uvučemo u finale, možda imaju i kvalitetniju ekipu, ali evo Watkins za 1-0 u 18. minutu, ovo nam je velika, velika šansa, još kad bi igrali u Ajer za 2-0, još kad bi finale bili domaćini, to bi bilo zaista ekstra. Hajde da skipujemo, 3-0 lagano, treći gol postiže Kivomija. Dobijamo još 1,5 milijuna, što znači 2,8 ukupno, ako sam dobro izračunao, i imat ćemo verovatno 2,2 verovatno se dobija u finalu ako se osvoji. Evo ga ljudi, Kivomija je sada 69 rejtovan, što je fantastično, a Dinju long shot ide fantastično također. I super ljudi, igramo protiv Tenerife u finalu, vodimo se kao domaća ekipa, tako da imamo lepu šansu da se dočepamo još dodatnih 2 miliona ako se ne varam, vidjet ćemo kako će da bude, onda ćemo moći nešto da radimo, pogledat ćemo kakav nam je budžet i sve to. Otišao je Blackman na pozajmicu, tako da nam je on malo oslobodio sada platu, da vidimo, 0-0 je. 20 minuta je još preostalo, da li će pasti go, evo ga, ko će drugi nego Dinjo, ovo može da, jo vidi ovo, ajoj dobro je, ajoj taman sam rekao, gled kad izgubimo na penale, dobijamo na penale ljudi 5-4, što je ekstra, ekstra ljudi, 2 miliona dobijamo, što je znači nekih 4,7, tako nešto ukupno smo uzeli miliona eura, što je fantastično. Imamo neku ponudu, joj, za Nakagavu iz Bristol Roversa, doviđenja, prijatno. Ovo delo je sada bolje ljudi, ovo delo je mnogo bolje, 10 miliona imamo, a još nismo prodali Kajseda, nadam se da ćemo uspjeti da ga prodamo, niko se još nije oglasio, i još par igrača kode na pozajmice da nam oslobode malo ove plate i lepo će to sve izgledati, tako da ovaj naredni period nam je jako bitan, dosta igrača smo već dobili od ovih skauta, tako da pogledajte ovo, 38 igrača, 16 i 39 iz 3 različite države, tako da sačekat ću još malo pa ćemo baciti onako pogled da li ima nešto zanimljivo. I ljudi, da li je ovo moguće? Da li je ovo moguće? Mislim da smo nam pronašli prvog golmana koji je slobodan igrač, što je neverovatno. Svega 19 godina, Nemac Julian Matenija. 6,4 je visok, plata mu je 3,8 hiljada i slobodan je. Pa da li je ovo moguće? Da li je ovo moguće? Pogledajte ocjene kakve ima. Verovatno ima i veliki potencijal, tako da će se i brzo razvijati. Otišao je Blackman, ali evo, odmah dobijamo odličnog golmana koji će možda čak i Blackmana izbaciti iz postave, ali Blackman će uvijek biti tu, nadam se, u ekipi. Da, idemo odmah da ponudimo Jelis 4.500, što je prosto neverovatno, ljudi, ovakvog igrača da dobijemo bukvalno besplatno, important. Stavit ćemo squad rotation, pa ćemo kasnije vidjeti šta i kako, uvijek je bolje početi od nižih, ali hteće on verovatno malo bolju ulogu. I dobili smo još tu nekih igrača, desni bek Bardini, Munoz isto desni bek, 59 rejtovan, možda bi mogao da posluži pošto ima 18 godina, nije loš, možda ima neki potencijal solidan, ali vidimo low defensive work rate. Imamo ovdje zanimljivog Coltorti iz Švajcarske, solidan centralni bek, nije nešto brz, ali jak je i ima dobar skok. Flores, 20 godina, onako solidan, ima dosta ovdje igrača koji mogu da posluže u smislu prodaje neke, recimo ovaj Owen House, kako već, low medium work rate, dobro, medium je sasvim ok. I ovaj bi mogao da posluži, brz je, jak je, 17 godina, 59 rejtovan, tako da što da ne, ali ništa nam to neće rešiti neku situaciju odmah u ovom trenutku. Vidimo Hermana Baeza, Argentinac, 6,2 visok, solidne ocene,
Znači ima slobodnih igrača koji zaista mogu da posluže high defensive work rate, znači da bude onaj ono drvo u zadnjoj liniji sredine terena, znači koje će da sprečava neke napade, ali u napadu nećemo mnogo računati na njega, tako da deluje solidno, 17 godina, Salazar takođe. Znači ima nekih zanimljivih igrača, ljudi, sve ćemo mi ovo lepo, pokorni, 18 godina, 61 rejtovan, pokorni Čeh, da vidimo samo da li ima low work rates, zašto se to dešava, ni sam ne znam, tako da tu odmah otpada i sada još imamo četvoricu ovih u napadu da sačekamo. Da, ljudi, Julian je odbio zbog uloge, želi veću ulogu, daćemo mu important, trebalo bi to da prihvati, tako da vidjet ćemo sada. I evo ponude za Kajseda koju smo čekali iz KPR-a, 2 miliona, naravno to ne dolazi u obzir, pokušat ćemo, 3,1 rizikovat ćemo, pa šta bude, ljudi, možda za 2,7, 2,8 uspemo na kraju da ga prodamo, ali ako ovo prihvate, bit će savršeno. I evo prve ponude za pozajmljene igrače, ljudi koji su na listi za pozajmljene, Kocik, Lukas Kocik otiće u Derry City na godinu dana, 17 godina, tako da on može da bude zaista koristan u budućnosti. Odlične vesti, ljudi, KPR prihvata našu kontraponudu, 3,1 milion i Kajsedo će otići, nadam se da ćemo 2,23 dobiti u budžet. Ovaj Julian definitivno mora biti krucijalan, tako da to ćemo i da mu damo, ne vredi, nećemo uspjeti da ga nagovorimo drugačije, ide krucijalan first team player i dobili smo za sredinu terena tri svega igrača, ovaj delo je onako solidno, možda bi bio solidan svega 80.000 vredi, to nikad nije, ovaj je onako bolji možda u overallu, tako da Alonso će otpasti. I da vidimo ovdje Reinaldo Guzman, on deluje solidno isto, on deluje solidno, mlad je, tako da ćemo njih dvojicu ostaviti još jedan mjesec, neka se skautiraju. I ljudi, Kajsedo je otišao u KPR za 3 miliona, 2,2 nam je prebačeno u budžet i sad ćemo da vidimo kakva je sada situacija. I evo, ljudi, sadašnjeg budžeta, ne znam da li smo imali ikad ovoliko novca, 12 miliona i 60 hiljada, može da se dovede poprilično dobrih igrača, ali naravno nećemo sve spiskati, nećemo se bahatiti i tako dalje, gledat ćemo da prođemo što bolje i da vidimo da li na zimu nešto činiti ili tako nešto i ne znam da li rizikovati, pošto nam je najteži nam je trenutno zadatak od uprave je da dođemo do tih 10 miliona da prebacimo za sljedeću sezonu, pošto je to high priority i ako ne budemo dobri u ligi, potencijalno možemo da dobijemo otkaz, to ne bih hteo nikako da se desi, tako da moramo imati i to u vidu. I konačno Julian prihvata ugovor, ljudi, i što se tiče golmana, rešili smo situaciju, imamo ih 5 ili 6 sada u ekipi i uglavnom ćemo ove ostale prodati, a Julian i Blackman će biti tu poprilično dugo, samo da vidimo da li je neki potencijal, da li će se razvijati i tako dalje. U krajnjem slučaju on već vredi 3,nešto miliona, što je fantastično i već možemo da uzmemo dobru lovu za Julijana, tako da on će biti sada prvi golman, njega ćemo staviti, naravno on će nam braniti, a Blackman kad se vrati vidjet ćemo kakva će situacija da bude i koliko će da bude rejtovan Julian, tako da prvi golman je tu, da vidimo da li ima nešto još zanimljivo ovdje. Levonog je 6,4 visok, 20 week put, to manje više nije ni bitno. I ljudi, Patterson nam se požalio na plate, tako da odmah tu moramo reagovati, na platu 8000 želi, što nije strašno, mi ćemo mu dati malo više, sada zaista imamo novca, daćemo mu 15.000 jer svaki put mi je cimanje sada kad neko traži ugovor da ne odbije, da se ne požali i tako dalje, znači daćemo mu 15.000.
I to je to, drugari, stajemo kod Colchestera, već počinje liga, 11. je august, još uvek nemamo kompletnu short listu što se tiče igrača, tako da ću ja to sačekati, pa ćemo u sledećoj epizodi sve to korigovati, koga bi za koga bi krenuo, za koga ne, da skratimo onu listu. I negde od 20. augusta naš je period kada krećemo po igrače, već prvo kolo što se tiče kalendara, čeka nas veoma već zgusnut raspored. Imamo Colchester u gostima, ako se ne varam, pa već imamo Liga Cup, to naravno uvek simuliramo, osim ako ne dođemo u neku dalju fazu protiv Brentforda. Imat ćemo Brighton kod kuće i tako dalje, ljudi, znači imat ćemo poprilično utakmica u sledećoj epizodi. Verovatno ću pokreti dve, pa ćemo stati kod Burnleya, ili ću tri odigrati, ali poprilično će potrajati ovaj prelazni rok. Vi mi pišite da li vi imate neke predloge da pogledam van ovog skautiranja, da li imate neku želju. Ekipa nam je manje više kompletna, krenuo bih za centralnog beka da bude bolji od Guganiga i Adarabija, znači da izlači tu, bude 72-3, vidjet ćemo šta ćemo naći, i možda napadač u slučaju da Watkins i Nakagawa ne budu dovoljni, ali za sada sve deluje kako treba. Treba nam rezervni desni bek, naravno, Harriman će otići, znači neko da bude na desnoj strani zamena Patersonu. Tako da, manje više, ljudi, to je to, ostavite like ako vam se svidjela ova epizoda, pišite predloge, mi se čujemo jako brzo, voli vas Strabano i pozdrav!